Postoji samo jedno pravilo u ovoj kući. Ne ulazi u moju sobu. Ako te uhvatim ovde ponovo, bukvalno ću te vezati u berecu. Ne, ne, tebe, Bobby. Sačekaj samo sekund. Zombi ne moraju da vide ovo. Zauzeto! Ne verujem da neki ljudi... Bobby, nikada nećeš pogoditi šta mi je Whitney rekla danas? Da ne poštuješ tuđu privatnost? Ne, ludice, ni približno. Bila je sva kao... O ne, moje gejmerske naočare! Bez trčanja u hodniku! A? O čemu pričate? Lana, je li se ovaj crv svađa sa tobom? Mi smo novi dežurni u školi, pa vežbamo kod kuće. Ako te uhvatimo da juriš ponovo, ideš u zatvor. Luanu smo već zatvorili zbog pričanja loših šala. Hej, da li ste čuli ona još?